A pričamo o jednoj vrlo bitnoj temi. Naime, polovinom novembra održat će se drugi forum o vantelesnoj oplodnji, to pod sloganom Biram plodnost. Na njemu će posetioci dobiti pregršt bitnih informacija, iskrene razgovore i besplatne konsultacije, kao i mogućnost da provere svoje opšte reproduktivno zdravlje. Sa mnom u studiju doktorka Jelena Ostojić, specijalista ginekologije i akušerstva, Ana Mitić, master nutricije i Sandra Jovanović, osnivač IVF centra. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Ovo da počnemo, takođe, da počnemo od vas. Kažite nešto detaljnije o samom forumu. Šta čeka sve posetioce? Pa, posetioce čeka mnoštvo informacija o njihovoj plodnosti prvenstveno. Čekaju ih paneli, imamo 4 organizovana panela. Ja kad kažem panel, uvek volim nekako da naglasim da su paneli osmišljeni tako da su oni dvosmerni i da ljudi koji posete forum da će moći da postave pitanja, da čuju mišljenje stručnjaka. Okupili smo više od 14 najboljih stručnjaka koje smo imali. Tako da se nadam da će razgovori biti intenzivni, ali sve teme su na temu plodnosti i neplodnosti. Ideja ovog foruma jeste sad i bila da pozovemo i da se obratimo i ljudima koji nemaju nikakav problem sa začećem još uvek, ali da provere svoje stanje, jer zaista je plodnost nešto što je merljivo i vremeno. Tako da što ranije krenete u neke pretrage, što se ranije informišete o tome, ranije ćete dobiti odgovor i ranije ćete dobiti, nekako rekla bih, kristalno jasnu situaciju šta ćete sa svojom plodnošću dalje. Apropo toga, osim tih panela imamo besplatne konsultacije koje ste vi pomenuli. Osim toga će... I ulaz je besplatan, tako? Apsolutno, za sve je ulaz besplatan, samo je važno da se prijave. Ove, na našem sajtu se nalazi prijava koju treba da popune i to je jedino što treba posetioci da urade. Pored toga ćemo imati jedan zanimljiv jako segment koji se zove da zavirim pod mikroskop. U stvari, moći će posjetiti da zavire pod pravi IVF mikroskop, da vide kako izgledaju spermatozoidi, kako izgledaju jajne ćelije, šta se to dešava u vantelesnoj oplodni, što se dešava u samoj laboratoriji. Zatim imat ćemo poseban jedan novi segment o kojem će pričati Ana malo više kasnije, a on se u stvari zove Proveri svoju plodnost. Znači, gde možemo na jedan određeni način, ne u potpunosti detaljno da proverimo plodnost, ali da dobijemo neke osnovne informacije o tome kako stojimo zdravstveno, a šta je tu povezano sa plodnošću. Tako da to je nešto na čemu smo sad novo radili i ja se nadam da će osim panela, osim besplatnih konsultacija, biti velika zainteresovanost upravo za ovaj segment iz tog razloga, zato što nam je teško da dobijemo te najosnovnije informacije i u mlađem životnom dobu i kasnijem, kako naša plodnost trenutno izgleda i da li smo dovoljno podobni, ajde da tako kažem, da budemo roditelji ili imamo vremena i da čekamo još malo i šta se treba da jedemo, šta ne treba da jedemo, kako treba da se ponašamo. To su sve neke stvari koje će posetioci moći da čuju i vide na samom forumu. Sandra, ono što je meni bilo vrlo interesantno, moći će da vide šta je to emociometar. Jeste, taj segment smo zaboravili. Da, imamo poseban deo koji je... Koliko su emocije zapravo bitne u celom procesu? Pa ja bih rekla najvažnije, jer ceo proces vantelesne oplodnje prožet jednim spektrom emocija koje se kreću od najveće tuge do najveće sreće, od anksioznosti i depresije pa do mnogo velikih ushićenja i utiču te emocije na međuljudske odnose koji ne moraju nužno biti vezani samo za bračne odnose, već i za prijateljske odnose, rodbinske i tako dalje. I mi smo svi nekako robovi tih emocija dok traje taj proces. I mislim da je potrebno više razumevanja. Tako da ovaj segment foruma je upravo okrenut svima njima da na jedan kratak, eto, to je jedan dan samo prosto i veliki broj ljudi za ovako jedno poboljšanje psihološko je potrebna procedura, definitivno, ali na forumu će moći da dobiju instant neka iskustva drugih ljudi i direktnu podršku psihologa, šta je to na čemu oni treba posebno da radi i moći da izmere svoje emocije, jer će imati jedan mali test koji će oni moći da urade kako bi vidjeli koje su to najintenzivnije emocije koje njih gađaju. I zato se i zove emociometar, jer će bukvalno moći da ih izmere. Da. Doktorka, kada vi obično dijagnostikujete sterilitet? Posle koliko vremena od neuspelih pokušaja da se dođe do začeća, možemo da kažemo da parovi mogu da se upuste u proces vantelesne oplodnje? Pa, to je onako neki generalni stav koji postoji među nama i neki dogovor da par ukoliko, ako aktivno pokušava nekih godinu dana da začne prirodnim putem, a to se ne dešava, treba da se obrate lekaru na neka prva ispitivanja. Znači, to su neka elementarne početna ispitivanja koja bi nama pomogla na neki način da se orijentišemo gde smo, šta smo i kakvi su nam sledeći koraci.
To je otprilike generalan stav, ali moram da skrenem pažnju da preko 35. godine, ukoliko žena ima, pošto bacam akcenat na ženu iz razloga što je do jajne ćelije mnogo toga više, ne znači da muškarci nemaju problem, ali onako generalno da, preko 35. godine parovi koji 6 meseci pokušavaju, a ne dešava se, aktivno, aktivno pokušavanja, ništa se ne dešava, treba krenuti u neka ispitivanja. Da li postoje neke druge alternativne pokušaje ili intervencije koje mogu da prethodne samoj vantelesnoj oplodnji, poput inseminacije? Naravno da da. I koliko su one uspešne? E sad ovako, moram da skrenem pažnju. Inseminacija je jedan od pokušaja, da kažem, koji može nama da prethodi IVF proceduri, takođe tempirani odnosi. Uspešnost je manja, to moram reći, ali mi nikad ne posmatramo na taj način. Mi to posmatramo na način da treba da se desi nekoliko puta pokušaja takvih vidova lečenja i gledamo, kumulativno, zbirno gledamo. Tako da taj zbirni uspeh bi bio neke 2 do 3 inseminacije, nekih 30 do 40% uspeha kod ljudi kojima je to namenjeno. Kod ljudima kojima nije to namenjeno, onda to je druga priča. Tako da je to sve vrlo, vrlo individualno. Jeste, da. Tempirani odnosi... Pitan da se osluškuje pacijenti, onda da u skladu sa tim da se... Mora se osluškivati svaki pacijent. Svaki pacijent je priča za sebe, svaki par je priča za sebe. Tako da treba prilagoditi i prosto moderna shvatanja su sada da svako je osoba za sebe i na taj način treba stvarno i prići tom paru. Da, da. Ana, vi ste mama dečaka od 10 godina, tako? Ne, dečaka od 3 godine. 3 godine, onda izvinite, permutovala sam koga ste upravo dobili putem vantelesne oplodnje. Ne, ja sam prošla veliki broj vantelesne oplodnje, ali sam na kraju spontano ostala u drugom stanju i rodila. A onda odlično, koliko ste imali prethodno vantelesnih oplodnje? Pa imala sam 7 punih stimulacija i preko 13-14 transfera. I onda ste prirodnim putem, nenadano? Da, potpuno nenadano. U stvari, spremala sam se za 8. vantelesnu oplodnju, kada sam saznala da sam u 11. nedelji trudnoće. Kako izgleda vaš put do začeća, s obzirom da ste imali toliko pokušaja? Pa ja sam prilično rano shvatila da imam problem i sa 28 godina sam imala prvu vantelesnu oplodnju. S tim što sam tada ušla u sve to možda onako i bez neke pripreme i bez nekog adekvatnog znanja. Ni lekari nisu očekivali da će tu nešto da se zakomplikuje, da tu nešto neće ići baš lagano, ali jednostavno imala sam na kraju punih 7 stimulacija i negde do 2018. godine sam imala punih 7 stimulacija i tako 13-14 transfera. Imala sam onda 2 godine pauze, nakon kojeg sam zapravo i ostala prirodno u drugom stanju. A otkud tako rano u tom procesu? Kažete 26 godina. Retko ko se u tim godinama upusti u sve to? Pa iskreno, kada smo se venčali i radili smo na tome 1 godinu dana, shvatili smo da tu nešto nije kako treba. Ja sam već znala da ja imam sindrom policističnih jajnika i već sam imala, da kažem, neki tok lečenja svega toga i negde sam se veoma brzo odlučila za neke konkretnije metode. Krenula sam od inseminacija, od praćenja ciklusa, od tempiranih ciklusa. Međutim, kako to nije dalo neke rezultate, prilično rano smo se odlučili. Ja sad i mislim da i sama uspešnost vantelesne je problem zato što se žene jako kasno odlučuju za to. Tek u 35. i 48. i 40. i 40. Vi ste se iznenadili. To je već. Da. Mislim da baš o tome i treba da se priča da se rano krene sa istraživanjem. Čim se posumnja, pa na kraju krajeva, na godišnjem nivou nek se uradi neki osnovni status hormona, ginekološki pregled, to gde već može da se nasuti da možda problem postoji. Evo samo da se nadovežem na ovu priču. Recimo, meni kada mlade žene dođu na jedan redovni godišnji pregled, ja im svakako savjetujem da urade i brisanje na seksualno prenosiva oboljenja, jer najobičnija infekcija koja je tiha i neprimetna može da napravi problem, na primjer, na jajovodima. I da žena ni ne zna o čemu se radi. Druga stvar, postoje neke stvari koje stvarno svaki par, momak i devojka, ili kada dođu u našu ordinaciju, treba odmah da urade, na primjer, spermogram.
Znači, to je tako jednostavan test, a može da isključi već pola problema ukoliko postoji. Tako da, jako me raduju svi ti forumi koji naglašavaju rano javljanje parova, jer nekad stvarno male stvari mogu da učine veliku razliku. A doktorka, koliko je čest slučaj ovakav kane da posle toliko pokušaja vantelesne oplodnje pacijentkinja ostaje trudna prirodnim putem? Pa dobro, dešava se i to. Nije tako često, nije tako često, moram da priznam. Ali ono što želim da naglasim, slušajući Aninu priču, to je da ona je počela i da se leči umeđu vremenu. Znači, lečila je sindrom policističnih jajnika. Taj proces je bio, kako da kažem, u toku. Regulisala je vremenom svoje cikluse. Popravila je ishranu. Znači, nije samo broj vantelesnih postupaka doprinuo tome da ona zaista zatrudni nakon 7 pokušaja. Znači, ima mi negde smisla. Druga stvar, ono oko emocionometra. Tu ste me jako podstakli i samo psihičko stanje para i u kome se oni nalaze u datom trenutku i te kako diktira način ostvarenja i vreme ostvarenja potomstva. Tako da to ne treba stvarno zanemariti i mislim da treba čitav ovaj postupak jako kompleksan i treba mu prići sa svih strana. Zaista, emocionalna podrška, odnosno psihološka podrška ljudima je itekako u ovim vremenima gde se brzo živi, gde su sve druge stvari stavljene na prvo mesto, umesto da sebe stave na prvo mesto, jako bitna. Puno hvala na ovom razgovoru i na gostovanju.